Zamislite da se sutra probudite 3 miliona evra bogatiji. Dobro jutro, zvezda! Šta je prva stvar koju biste uradili? Otplatili sve dugove, kupili novi stan, putovali svetom, konačno rešili sve svoje probleme. E pa uz jedan listić od 100 dinara i 7 tačnih brojeva, ovo bi moglo da bude realnost. Osim što ne bi. Večeras smo pronašli srećnog dobitnika. Odmah da se razumemo, lutrija kao koncept uopšte nije složena, evo pokazat ću vam na lakom primjeru. Prvo ću da nađem neku vrednu nagradu, recimo auto 50.000 eura. Onda ću da napravim klasično vašarsko izvlačenje. Dakle, za samo 2.000 dinara vaše ime se može naći u ovom šeširu i biti izvučeno, a vi srećni dobitnik novog belog Mercedesa. Nađem otprilike oko 5.000 učesnika koji uplate te 2.000 dinara, to izađe na 85.000 eura, za 50.000 kupim auto i poklonim ga, a ostatak stavim lepo u džep. A šta neko se već seti ovog? Dobro, nije loše, ali mogu još malo to da doradim. Šta ako uopšte izbacim čitavo izvlačenje iz šešira i napravim nagradnu igru, recimo da treba pogoditi 7 od 39 brojeva, pa tako ne moram ni nagradu da delim. Vrtim ovo takmičenje na svakom vašaru, malo podižem vrednost nagrade da bi se ljudi vraćali nazad, a ostatak keša lepo vratim u džep. Inače, gde su mi maniri, nisam se predstavio. Ja sam vaša država u kojoj živite. Vidite, nema se para, mito i korupcija su malo skup sport. Dobro je došla neka kinta u državnu kasu da se prevedem do sledećih izbora. Ako podignem porez, narod će se pobuni pa neće izglasati tako da to otpada. Što se tiče ovih što imaju para da plate porez, pa oni već plaćaju lobby da ga ne podignem tako da to otpada. Ali ova priča sa izvlačenjem brojeva mi se prilično sviđa. Vidite, prodavanje sna o bogaćenju preko noći nije baš juče nastalo, jel da? Prvu zabeleženu državnu lutriju kod nas je organizovao Miloš Obrenović 1833. godine. Tebra, nikad se ne zna, ti meni 100 đunti, a možda uzmeš milionče. Tada možda nije bilo internet guruva što prodaju kurseve i stranica što valjaju dojave, ali koncept je od uvek isti. Ti meni daš malu količinu novca, ali imaš uistinu malu šansu, ali ipak šansu da osvojiš milione. Probaj da zanemariš onih nekoliko miliona slučajeva gde nećeš dobiti pare nazad i prvo da zamisliš onaj jedan jedini gde ćeš postati milioner. Ej, posmatri to kao investiciju. Uložiš jako malo novca, a nagrada je ogromna. Ne bih da rušim žurku ovih Wall Street magova, ali to baš ne funkcioniše tako. Šansa da pobedite na lutriji je tačno 1 u 7.832.216. Što vam verovatno ništa ne znači. Toliko da sam lagao, šansa je zapravo manja od 1 u 15 miliona, iako je ovaj drugi broj duplo manji od prvog, vama verovatno ništa ne menja. Da li to ima još neka nula, da li je broj šestocifren ili sedmocifren, stvarno ništa ne znači milioni, avioni, kamioni. Ljudski um uopšte nije sposoban da zamisli toliko veliki broj. Mi možemo apstraktno sada da zapišemo milion ili milijardu, ali ne možemo da pojmimo veličinu tog broja u realnosti. Ono što se realno dešava jeste da mi to u glavi ono skratimo na 1 u 1000, 2, što je otprilike maksimalni kapacitet nečega prebrojivog što zaista možemo da vizualizujemo. A kad smo već kod vizualizacije, da probam slikovito da vam dočaram koje su šanse da pobedite. Ovo ste vi na fudbalskom stadionu. Da biste pobedili, morate da sednete na jedno pravo mesto od svih ovih. Ček samo da odzumiram malo. Da budem još banalniji, veća je šansa da vas udari grom, osvojite zlato na olimpijadi, postanete astronaut, dobijete četvoro identičnih blizanaca. Ali ko ne učestvuje ne može ni da pobedi. Pazite, ako ne učestvujete, šansa da pobedite je logično 0%. Ali ako učestvujete, šansa da pobedite je 0,00065%. Ili da jednostavno zaokružimo na četvrtu decimalu, 0%. Dakle, vrlo verovatno nećete pobediti na lutriji. Ili da skratimo priču, nećete pobediti na lutriji. Probajte da izbacite iz glave tu priču šta ako, zato što se neće desiti. Da li idete ulicom i razmišljate šta ako me pogodi meteor? Pošto ako razmišljate, daj uplatite meni 100 kinti nedeljno za životno osiguranje od udara meteora. Dobitnost je mala, ali za ono ko dobije, za njega je 100%. I koliko god sam ja malo pre pominjao i pričao da je to nemoguće, i dalje je ljudski mozak jednostavno zamišlja tu jednu jedinu malu situaciju kada ste zaista milioner. Ali fora čak i sa tim jeste da čak i ako se desi čudo, i bukvalno ponavljam čudo, opet neće biti realnost onaka kako je zamišljate. Prva stvar jeste da iznos koji ste osvojili neće biti zapravo onaj koji je reklamiran. Prvo morate da platite porez. Porez plati da ti se dobrim vrati. Tako je, morate državi da platite porez od novca koji ste osvojili od države. Genijalno, zar ne?
Tako da 20% dobitka možete odmah da precrtate. E sad, ovo nisam uspio da nađem za naše prostore, ali generalna praksa u svetu je da taj novac koji osvojite nakon oporezivanja vam se isplaćuje u ratama na nešto nenormalno tipa 20 godina. Vi naravno možete da uzmete novac odmah, ali to je opet još manja suma od obećane. Ponavljam, nisam našao ništa tome kod nas, tako da možda zaista se isplaćuje cela suma odmah, s tim da nisam imao nikog da pitam, ja ne znam nikog ko je dobio lutriju. Čestitamo, večeras smo pronašli srećnog dobitnika. Sedmica. Jeste čuli da je neko dobio sedmicu sinoć? Čestitam, uzeli ste ostatak od prvobitne premije, što je i dalje solidna suma, i vaš novi život počinje. Ako ste dovoljno pametni, tražili ste da ostanete anonimni, da ne razmišljate baš još i o kriminalcima koji bi verovatno pokušali da vas opljačkaju ili ucenjuju nečim kad bi znali koliko novca imate. Otplatili ste sve dugove, kupili novu kuću ili stan, opremili ih najskupljim nameštajem i tehnikom, vozite najnoviji auto, a sada je vreme da upoznate vašu rodbinu. Tako je, vaš nerođeni brat od ujnine kume koga ste videli jednom na svadbi pre 15 godina vas je setio i red je da ga malo financijski pomognete. Naravno, on taj novac planira da vam vrati, ali realno razmišlja i koji će vam kad ste milioner. Više ne znate ko je sa vama zato što imate novca, verovatno svi, a ko je sa vama zato što vas gotivi, verovatno niko. Da li ste znali da 50% pobednika lutrije tvrdi da im život nije postao nimalo srećniji nakon dobitka novca? Nakon prvobitnog perioda gde sve deluje bajno i sjajno, postaje vam dosadno. Nemate više šta da radite, ljudi oko vas su ili zavidni ili pijavice, a pomalo ste ljuti na sami sebe što niste srećni kada konačno imate sve što želite. Odlučujete da pobegnete od svega ovoga. Da li ćete otići na put oko sveta, provoditi vreme u kafanama ili klubovima gde ćete se opijati do besvesti ili jednostavno se predati narkoticima, izbor je na vama. Ali jedno je sigurno, novac ćete trošiti bahato zato što em ga niste zaradili, em nemate pojma koliko je to zapravo velika veličina, da li je milion, da li je kamion, da li je avion, sve jedno vam je. Ovo sad može da traje jedno par meseci ili par godina, sve dok se ne pridružite jednoj trećini svih dobitnika lutrije koji u nekom trenutku kasnije proglase bankrot. Sada nemate novca, porodica vas je ostavila i ste vi nju ostavili i ostaje vam da radite na građevini ili neki fizikalan posao kako biste preživjeli. I sve je ovo samo zato što ste igrali glupi tiket od 100 dinara. Sa verovatnoćem od približno 100% mogu da garantujem da niko ko gleda ovaj video neće osvojiti lutriju. A čak i da je osvoje, život mu se neće promeniti na bolje kao što misli. Tako da zamolit ću vas, ukoliko vam se svidio video, pretplatite se na kanal i podelite ga sa nekim koga bi isto možda zanimalo, meni bi mnogo značilo, čisto da probam malo da proširim ovu priču. Hvala vam i vidimo se u sledećem klipu. Ćao!